Kako pijemo sad? Do Saba. Ne, hajde do Saba, nemoj spominjati Saba. A toliki alkohol tu. Pokupite smeće. Ja? I ujutru kad krenete smeće prije do odručka iznesete tamo. E, jesu i zaslužili da odnesemo i pokupimo smeće. Evo vidim. Ja se čovjek podrobio. Bravo, bravo Azman, bravo. Bravo, dobro. Druga soba tamo. Čovjek je zaslužio samo da ga preko onoga stava. Alo, djece, nećeš tamo, to nije tvoja soba. Završio je imču. Niko je više. Znači, samo to smeće. Da, znači, peskirači se. Nemojte biti. Panciste mi, brad, ude u sve. Čekaj, nemojte više Fazliću. Pa čiste mi gledaš. Ej, jesi do.